Kakav je put od proizvođača lekova do apoteke? Da li ste u situaciji da prosto morate da idete preko trećeg lica, preko posrednika, ili možete direktno da kontaktirate proizvođača lekova i da snabdevate svoju apotekarsku ustanovu? U najvećem broju slučajeva, sada čak mislim i da ne, znači nabavka ide preko veletrgovina. Od proizvođača direktno ne. Za sada. Bilo je ranije nekih pokušaja, ali za sada uglavnom to ide preko veleprodaje. I na kraju, u pojedinim apotekama istaknuto je da možete da donesete lek kome je istekao rok. Šta se radi sa lekovima kojima istekne rok trajanja? Da, mi u našim apotekama imamo kontejner za odlaganje od strane pacijenata. Znači, oni mogu da donesu i da ubace u kontejnere koji su obeleženi i mislim da su na vidnim mestima, tako da je dostupno pacijentima, odnosno građanima. Oni tu, znači, mogu da ostave. Mi, naravno, generišemo i svoj otpad, jer, naravno, uvek se desi da dođe do isteka roka ili do... ne mora samo da je rok u pitanju, ili je ambalaža nije adekvatna, ili je lom neki u pitanju oko su bočice. Mi generišemo godišnje takozvani medicinski otpad, u našem slučaju farmaceutski otpad. Imamo ugovor sa firmom koja vrši otkup farmaceutskog otpada i oni to već nadalje izvoze iz Srbije zato što se u Srbiji ne uništava još uvijek. Pomenuli ste, znači, što se tiče od apoteke do apoteke, imate li vi kakvih primedbi kada su cene lekova u pitanju od vaših korisnika? Mislim da nemamo, mi bar zaista nismo imali neki drastični slučaj. Moguće da se javi, kažem, različite su cene. Propustila sam da kažem da je opšte mišljenje struke da cena treba da ima jedinstvenu cenu. Ja to lično isto mislim i jako podržavam, međutim nismo uspeli da se izborimo za tu jedinstvenu cenu leka. Smatram da cena leka ne bi trebalo da opredeljuje korisnika gde će da preuzme, nego mu je bitnija reč farmaceuta, savet, nego da gleda. Nažalost, sada su možda u prilici ili kako god, mislim, ja ne mogu da zamerim ljudima, naravno, da idu i da traže možda jeftiniji lek.